Mnogo sam srećan zbog posete predsednika Radeva i mnogo sam srećan što su bugarski Trace, grčki aktor, srpske firme i srpska država završavaju ovaj pristupni put autoputu za Dimitrovgrad, da ne moraju ljudi da idu do Gradine da okreću automobile, mnogo važno za ljude u Dimitrovgradu. Divno je osvetljenje, sve veličanstveno izgleda i nešto pre roka ovo završavaju. I posebno sam srećan zbog autoputa u celini koji se gradi i koji završavamo ove godine. Mnogi nisu verovali u to, mnogi su sumnjali, mnogi su mislili da se šalimo, da sad svi vide da to privodimo kraju. Je li tako, Lidija? Jeste. Ali teško ti da priznaš. Nisam verovala da će ovo biti. A nisi verovala. E, da ljudi uđu u zapisnik. RTS-ovi novinari nisu verovali da će ovo da bude urađeno. E, sad vide i oni. Zato što sam ja iz Dimitrovgrada. E, zato što si iz Dimitrovgrada. E, dobro. Ali, ja mislim da smo pokazali ljudima i videli ste ovde da sam svuda stao da razgovaram sa narodom u Dimitrovgradu i prezident Radev i da je narod zadovoljan, iako ne živi lako, ali zadovoljan, vidi velike pomake i to je ono što ćemo svuda da radimo. Ovo dovodi nove investitore, predsednik Vladica, predsednik opštine je zadovoljan, što inače retko, uvek predsednici opština kukaju, nešto se žale, ali je zadovoljan onim što je država Srbija pomogla, a mi smo zadovoljni zbog posete našeg brata predsednika Rumena Radeva i što je sa nama i što je pozdravio i bugarski narod ovde i što radi na daljem jačanju prijateljstva između Srbije i Bugarske i mnogo toga zajedno možemo postignemo. Mi, Grci i Bugari, ovako kad se ujedinimo možemo brzo da završimo sve.